A od sutra do nedelje u Mrčevcima se održava 15. Kupusijada i mi ćemo o tom događaju večeras razgovarati sa našim gostom. To je direktor turističke organizacije Čačak, Vojin Jakovljević. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našao. Pretpostavljam da će sve one koji su ljubitelji kupusa pre svega sačekati puni lonci, puni tanjiri kupusa, ali i bogat program. Grad Čačak i Mrčevci zaista žive za ovom manifestacijom. Svi smo se zaista dobro pripremili za ovogodišnju 15. već kupusijadu u Mrčevcima. Manifestacija će se održati od 15. do 17. septembra. Očekuje nas jedan bogat kulturno-umetnički program od petka do nedelje. Dakle, očekuje i ovog puta veliki broj posetilaca, zaista mnogo toga. Da mi krenemo po danima otprilike. Već sutra su prvi programi. Šta se sve dešava? Od sutra nas očekuje obrenovanje u čast Obrena Pjevovića. Nastupaće Olivera Katarina i Novica Negovanović i još drugi umetnici. Također će nastupati kulturno-umetničko društvo Radiša Poštić. To je ono što je za sutra planirano. Da. U subotu već kreće taj zvanični deo programa i između ostalog i dolazak ministra poljoprivrede. Da, veoma značajno za nas je poseta ministra, s obzirom da je kupusijada poljoprivredno, gastronomska i turistička manifestacija. Ove godine nam je pripala čast da ovogodišnju manifestaciju otvori ministar poljoprivrede Nedimović. On će sa ovogodišnjim domaćinom sabora Milanom Todorovićem u 18 časova podići zastave sabora i tako otvoriti ovogodišnji 15. kupusijadu. Vrlo je značajno to da će se na tokom kupusijade i nadmetati oni koji žele da se nadmeću u kuvanju što bolje kupusa. Da. To je i takođe tradicionalno. Ove godine se prijavilo dosta takmičara. Sada već znamo da će biti preko 40 takmičara. Počeš i od lokalnih ugostitelja pa do svih onih koji su bili zainteresovani da se prijave u nadmetanju, takmičenju, to jest pravljenja kupusa. Postoje nekoliko kategorija, zapravo to je celo selo kuva, ekipe i pojedinci i ugostitelji, onako podeljeno je. Da, baš je veliko interesovanje, svi željno iščekujemo da vidimo ko će biti ovogodišnji pobednik. U nedelju takođe imate program koji je spreman, mislim da će kulturno-umetnička društva, ako se ne valjamo, nastupiti. Da, u nedelju nas očekuje bogat amaterski program od nekoliko kulturno-umetničkih društava širom Srbije u takozvanom folklornom maratonu, a uveče imamo pravi folklorni spektakl među najboljim društvima u Srbiji, kulturno-umetničko društvo Dule Milosavljević Žele i akademsko kulturno-umetničko društvo Ivo Lola Ribar će držati zajednički koncert u trajanju od 2 sata. U svakom slučaju dosta tih nekih zabavnih dešavanja, međutim, ova kupusijada će imati i sajam mehanizacije, poljoprivredne mehanizacije, što je jako značajno. S obzirom da se radi o poljoprivrednoj manifestaciji, ove godine smo rešili da vratimo sajam poljoprivredne mehanizacije. Imat ćemo jednog ozbiljnog izlagača, John Deere, izlaže svoju poljoprivrednu mehanizaciju, a plan nam je da u narednim godinama bude što više i da masovimo broj izlagača mehanizacije, takođe i proizvođača poljoprivrednih i prerađivača. Turistička organizacija Čačak uz grad Čačak koji je organizator i mesna zajednica u Mrčevci i organizacioni odbor obezbedila i besplatan prevoz za sve one koji bi da dođu do Mrčevaca iz Čačka. Da. Turistička organizacija Čačka je namenila besplatan prevoz svim našim sugrađanima koji će se petkom odvijati u 2 termina, subotom i nedeljom u 4 termina, znači bit će 4 odlaska i 4 povratka, sve u cilju da naši sugrađani što više posete i uživaju u čarima Mrčevaca i kupusijade. Koliko posetilaca se očekuje? Pa, ako ništa, kao i prošle godine, negde oko 70.000, mada mislimo da ćemo mi već ove godine prebaciti cifru. Također moramo napomenuti da nas u subotu večer očekuje koncert već sada regionalno poznatog Impuls benda i Radiša Roševića. Svakom slučaju dosta i muzike, dosta dobre hrane i u sve to još poneka stvar, onako zanimljiva stvar, bit će to lepa kupusijada ove godine. Zaista očekujemo da oborimo i sve rekorde što se tiče i posećenosti, a i broju i takmičara i očekujemo zaista jednu sjajnu manifestaciju. U svakom slučaju, mi ćemo već u ponedeljak vidjeti sve detalje te kupusijade u našem dnevniku. Hvala mnogo na gostovanju. Hvala i vama.